Dobar dan. Pre svega dozvolite mi da u ime Vlade Republike Srbije i u svoje lično ime se zahvalim Vladi Republike Bugarske, mom prijatelju i potpredsedniku Vlade Republike Bugarske, gospodinu Alijevu, i vama lično, ekscelencijo, na brzoj reakciji koja je dovela do potpisivanja ovog sporazuma. Potpisivanjem ovog sporazuma stekli su se uslovi da Srbija i Bugarska zajedničkim snagama sprovedu interventne bagerske radove i uslovima zaista ekstremno niskog vodostaja omoguće plovnost Dunavom, koji je naš zajednički autoput, koji je koridor od najveće važnosti i za Republiku Srbiju i za Republiku Bugarsku, i time otpuše ekonomiju naše dve zemlje, ali i svih dunavskih zemalja. Radove koje ćemo vrlo brzo sprovesti u Bugarskoj su od nemerljivog značaja za našu državu i za našu ekonomiju. Nama je trenutno zbog ovakvog vodostaja blokirano više od 1.000.000 tona uglja, u Bugarskoj više od 400.000 tona žitarica, proizvodi za našu čeličnu industriju, hemijsku industriju, i važno je da građani Republike shvate da je ovaj sporazum i interventni bagerski radovi koje ćemo sprovesti od izuzetnog značaja za našu državu i za našu energetsku stabilnost u uslovima kada je Evropa u velikoj krizi, kada na istoku Evrope besni rat. Mi kao pravi prijatelji Vlada Republike Srbije i Vlada Republike Bugarske brzo sprovodimo akcije kako bi omogućili da naše države imaju stabilno energetsko snabdevanje. Želeo bih da napomenem da je ovo samo jedan u nizu koraka i projekata na kojima radimo sa našim bugarskim prijateljima. Kao što znate, pre nekoliko nedelja sam posetio Bugarsku i to je moja druga poseta Bugarskoj, gde smo dogovorili o zajedničkim projektima koji se pre svega odnose na železničku infrastrukturu i na izgradnju intermodalnog terminala u Dimitrovgradu. Ostaćemo posvećeni realizaciji ovih projekata, ali pre svega da završimo ove interventne bagerske radove koji su od najvećeg značaja za ekonomiju i energetsku stabilnost naše zemlje.